Veštačka inteligencija naterala jednog Belgijanca na samoubistvo, a poslednji eksperiment pokazao je da bi ona bila u stanju i da žrtvuje milione ljudi. Da li bi mogla da izazove i nuklearnu katastrofu? Čega se plaše američki kongresmeni i senatori? To će nam reći stručnjak za informacionu bezbednost, profesor dr. Miloš Jovanović. Gospodine Jovanoviću, dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Dobro jutro, hvala vam. Belgijanac koji je s veštačkom inteligencijom stalno razgovarao o ekologiji, počinio je samoubistvo. Navodno ga je ta veštačka inteligencija posticala da se ubije, pišu belgijski mediji, a poslednja poruka koju mu je ona poslala bila je živećemo kao jedno zauvek na nebu. Je li veštačka inteligencija već počela da nas ubija? Šta ovo zapravo znači? Ne možemo baš tako pojednostavljeno da posmatramo stvari, ali važno je da kažemo da tehnologiju možemo da koristimo na pozitivan način za opštu dobrobit i na negativne implikacije koje ona prouzrokuje i tako dalje. Što se tiče tog konkretnog slučaja, to je prvi slučaj da je jedan servis veštačke inteligencije, moramo gledaocima da pojasnimo šta je veštačka inteligencija, znači govorimo o algoritmima, o računarima koji u pozadini sprovode neke operacije i daju vama neke odgovore. Recimo ChatGPT koji je danas jako popularan je servis veštačke inteligencije kome vi možete da postavite bilo koje pitanje, da tražite da vam reši domaći zadatak, da vam pomogne u pisanju eseja, da reši matematički problem, da vam odgovori na neke moralne dileme. I to sve radi određen algoritam, odnosno računari u pozadini. E sad, pitanje je ko sve to kontroliše. Konkretno, ovaj slučaj, mi tu govorimo o tome da je čovek postavio sebi pitanje vezano za ekologiju, njega je to zanimalo, on je obsesivno analizirao sve što je vezano za ekološke teme i tako dalje. I onda je u razgovoru sa tim virtualnim asistentom veštačke inteligencije, koji se zove Eliza u tom konkretnom slučaju, došao na ideju, imao je suicidne namere i tako dalje. I posle 6 nedelja, jednostavno, on je izvršio čovek samoubistvo. I to su predali mediji. Tako da, evo, imamo takav slučaj. Dalje, da ne bude sad sve mračno, ali prosto takva je tema, imali smo slučaj da je veštačka inteligencija, konkretno taj ChatGPT, rekao da bi radije ubio više miliona ljudi nego bilo koga uvredio. I to su sad te neke teme. A mladi ljudi, to je izuzetno popularno, oni komuniciraju sa tim servisom. Danas imamo različite primjene. I u Srbiji. Pa naravno, to je globalno i u Srbiji. Evo, to je izuzetno popularno. Sad moramo da apelujemo da jednostavno ljudi razumeju da obazrivo koriste takve stvari. To može da bude izuzetno korisno. S druge strane, evo vam jedna primjena pozitivna u medijima. Znači, imali smo u Kuvajtu, kuvajtska televizija je predstavila virtualnu voditeljku koja je potpuno autonomno čita vesti i sve govori, a vi jednostavno nemate nikoga. Sada umjesto vaših, ne znam, lepih očiju i lica i tako dalje, umiljato glasa, sad zamislite da vidite neku robotizovanu nakazu koja vam čita vesti. Da, ne možemo baš reći ni da je nakaz u pitanju. Evo, ja sam mi također pročitala jutro sa vest, ruska televizija je u pitanju, sad nisam mi sigurna kako se zove, Svajo, mislim da se ovo čita. Oni su također predstavili virtualno. Pa ne, to je sad izuzetno popularno. Znači, gledajte, veštačka inteligencija i predviđanja kažu da će 80% poslova izgubiti smisao, jer neke stvari vi možete da automatizujete. I sad, kad sam ja rekao robotizovana nakaza, s jedne strane, to je potpuno dehumanizovano. Zato to govorimo. Znači, vi imate sa druge strane algoritam koji vam servira neke informacije. I obično je to uvek u nekoj ideološkom okviru koji je poželjan. E sad, pazite, tu nemate nikakvu kritičku svest. Ni o čemu ne možete suštinski na jedan humanizovan način da posmatrate i da razgovarate o tim temama. To je opasno. Zato mi tu kažemo da je termin to potpuno dehumanizovano i to onda otvara jedne rizike koji su društveni rizici za društvo u celini. Kako komentarišete postupke Ilona Maska i njegove izjave kada je veštačka inteligencija u pitanju? Pa pazite, on je tu zauzeo isto jedan vrlo interesantan stav. Imamo sa druge strane taj ChatGPT koji je izuzetno popularan. On je rekao ja ću da napravim svoj sistem veštačke inteligencije, odnosno servis, koji ćemo zovemo TruthGPT, kao istina GPT. Znači prosto tu postoji isto određene vrste polarizacije, jer uvek je tehnologija određeno ideološko oružje za neke elite, za neke tabore koji su suprotstavljeni itd. Tako da primjena tehnologije danas od ključnog značaja. Ja sam na mnogim međunarodnim forumima čuo prosto i o tome se diskutuje da će samo one zemlje koje imaju tehnološki suverenitet i koje mogu da upravljaju i da razvijaju sobstvenu tehnologiju biti u budućnosti nezavisni. Da će imati svoj kapacitet da jednostavno upravljaju procesima. I to je apsolutno tako. Tu nema nikakve dileme oko toga. Nakon tragičnih događaja koji su zadesili našu zemlju u proteklom periodu, pričalo se dosta i o društvenim mrežama, o uticaju i o korišćenju društvenih mreža, pa je i ministarka Dana Grujičić
dala ideju da kažem da se društvene mreže u Srbiji zabrane na mjesec dana. Kako vam to izgleda? Znate kako, ja sam siguran da je tu bila pozitivna namjera i da je ministarka Grujičić to iz najboljeg ugla rekla, ali to je izuzetno složen problem. Vi ste imali situaciju da su rađeni takvi eksperimenti, da roditelji obećaju, u onom filmu Društvena dilema je to lepo prikazano, da roditelji obećaju deci nemoj da koristiš, ne znam, 7 dana telefon, kupit ću ti to i to. Dete izdrži 2-3 sata i posle. Znači, to je izuzetno adiktivno, izuzetno zavisno. Virtualni svet je zavistan na nivou najjačih droga, heroina i tako dalje. Tako da prosto nije to, po mom mišljenju, rešenje. S druge strane, bilo koju zabranu vi da nametnete, tu onda prosto se pronađe uvek način kako da to zaobiđete. Deca su vrlo verzirana u tom smislu. Ono što ja mislim da je rešenje, jeste da razmislimo o određenoj filtraciji sadržaja, određenom blagom vidu cenzure. Mislim, nemojte me pogrešno shvatiti, ne zagovaram udar na slobodu i tako dalje. Ali određena vrsta filtracije sadržaja je dobrodošla i poželjna. I to su mnoge zemlje i najrazvijenije i zapadne i istočne zemlje odradile. Tako da na taj način mi bismo doprinili tome da se jedan ambijent na internetu u smislu mreže, u svega onoga što je prikazano sadržaju, bolje filtrira i da zaštitimo naše okruženje, odnosno decu koja su najranjivije. Jer deca ceo dan provedu na mobilnim telefonima, tabletima i na drugim digitalnim uređajima. Ko bi to radio, profesor Jovanović? Ja mislim da je tu ključna stvar da se posmatra interdisciplinarno. Tu su nam potrebni različiti profili ljudi, psihijatri, psiholozi, ljudi koji razumeju društvene promjene, sociolozi, ljudi koji razumeju tehnologiju, pravni aspekt. Potrebno nam je jedno telo. Mi smo nekoliko puta, godinama unazad, pričamo o potrebi da se osnuje jedna nacionalna agencija za sajber bezbednost. Nije da ja to namećem i tako dalje, ali mislim da mora ozbiljno da se shvati taj rizik digitalnog sveta i onoga što se dešava na mreži. Prosto mislim da država zaslužuje da ima bolji uvid u to šta se dešava, posebno među populacijom najmlađih i tako dalje, zato što onda može adekvatno i pravovremeno da reaguje. Jer pogledajte, mi smo pominjali i digitalni otisak i tako dalje. Sve ono što deca ili bilo koji korisnik interneta ostavlja na internetu, to negde ostaje zapisano. Mi možemo možda ranije mnogo da vidimo u čemu neko razmišlja, koje sajtove posećuje. Predsednik je pominjao dark web, deep web i tako dalje. Tu se najrazličitije kriminalne aktivnosti dešavaju. Prosto mislim da je potrebno više obazrivosti kada govorimo o primjeni tehnologije i posebno korišćenju interneta. Jeste li se susretali sa komentarima dece nakon ovih stravičnih događaja? Jesu li vas začudili, pošto je bilo i negativnih komentara, šerovanja i veličanja čak lika i dela? To je katastrofa. Mislim, deca su nam prilično dehumanizovana. To je naprosto tako. Sa njima se ne radi na adekvatan način i to je po mojem mišljenju žalosno. Sa druge strane, ako gledamo istorijski unazad 10, 20, 30 godina, ovo sve što se dešava je odraz svih naših slabosti koje su se taložile godinama. Ja mislim da ovde, nažalost, nema jednostavnog rešenja, ali sa druge strane, da posmatramo stvari pozitivno, mora dobro da se komunicira sa decom, mora da im se objasni šta su rizici, šta su nedostaci, kako pravilno da koriste tehnologiju. Prosto imamo vrhunske stručnjake koji se bave edukacijom dece na internetu i tako dalje. Tome mora da se prida akcenat i značaj. Ja duboko verujem da mi imamo sjajne mlade ljude i decu i da prosto ova zemlja ima budućnost u tom smislu i da naprosto moramo da sačuvamo ono što je najvažniji resurs naše zemlje, to su mladi ljudi. Šta je ono što vas najviše plaši kada je ova oblast u pitanju? Mene najviše plaši činjenica da je sama primjena tehnologije dobila jedan zastrašujući okvir. Vi imate prosto činjenicu da sistemi koji su bazirani na veštačkoj inteligenciji, gde nemate čoveka u pozadini, gde nemate nikog ko možda povuče ručnu da kaže ej, mogu da naprave haos. Kada govorimo o vojnoj primjeni, o ratovanju, a sva tehnologija je, uključujući internet, nastala za vojne primjene, mi tu imamo sada sisteme koji su potpuno autonomni, ovi dronovi, koji prosto vi ratujete na ratištu koje je, ne znam, 10.000 km od vas udaljeno kao da igrate igricu. I to potpuno funkcioniše. To najozbiljnije armije sveta koriste bez problema. Znači, igrate igricu, a sa druge strane dronovi, ne znam, oružje i tako dalje, a vi ste na udaljenosti od 10.000 km. To što su mnogi optužili društvene mreže za sve ovo što se desilo u proteklih nekoliko dana, da li vama zvuči smisleno? Ja mislim da ne, zato što, ok, slažem se s tim da ima dosta nasilja, da se to na neki način i plasira i tako dalje. Prosto to nije slučaj samo u Srbiji. Ne možemo da posmatramo i da kažemo sad to je samo rezultat u Srbiji, to se dešava svuda u svetu, nažalost. Sa druge strane, društvene mreže i internet u celini i tehnologija, pogledajte sad činjenicu. Mi provedemo ceo dan na ovim mobilnim telefonima, tabletima i tako dalje. Ali šta mi radimo u toku
toku tog dana. Mi posećujemo svega 5 ili 10 nekih servisa, Facebook, Instagram, mladi ljudi, TikTok, Snapchat i tako dalje. A na internetu imate more sadržaja koji je izuzetno korisno, enciklopedije, kako da učite programiranje, jezike i tako dalje. Znači, prosto nama je pažnja za okupljanje tim sadržajima koji se generišu na način da prosto imaju taj zavisnički potencijal. Prosto vi kad gledate nešto što se servira kroz te društvene mreže i tako dalje, odmah poželite da to pošaljete prijatelju, on pošalje prijatelju i to je jedan lanac. I to stvara prosto zavisnost. Evo ja, kad sam, često sam u avionu i tako dalje, ja se osjećam nelagodno kad nemam pristup mreži. Znači, prosto to stvara i određenu vrstu anksioznosti i nelagode, jer smo jednostavno mi navučeni na taj sadržaj. Stalno ste u strahu da propustite neku informaciju, a mislim da to nije normalno. Mi ranije nismo živjeli tako. Ranije su se ljudi više družili, imali smo radne akcije, provodili su vreme u prirodi i tako dalje. Sada odete u prirodu i svi se takmičimo ko će bolju fotografiju da napravi i da li će to da postaviti. Ljudi su ginuli zato što su se trudili da naprave neke ekstremne fotografije i selfie. Pa čak skoro, mislim da sam naišla na podatak da je dete zavisno o internet, o telefon, zapravo sa 4 godine se dovedeno na leče. To ništa nije čudno. Prosto vi imate timove specijalne koji dizajniraju aplikacije za mobilne uređaje koji su namenjeni samo za decu. Znači, ljudi koriste ozbiljno znanje iz oblasti psihologije, psihijatrije i tako dalje, da naprave što intuitivnija i privlačnija grafička okruženja za mobilne aplikacije, da deca kad im date uređaj tačno znaju gde da kliknu. A onda, s druge strane, vi dobijete sadržaj koji možda i nije prikladan baš za njih. Jasno. Zbog toga vas molim za kraj samo jednu kratku poruku za sve mlade ljude, da kažem i decu, ali i roditelje koji treba da obrate pažnju, verujem, na razne stvari. Da je tu ključna cilj da se apeluje na roditelje. Roditelji češće su problem nego deca, prosto sve kreće iz kuće i mislim da treba da jačamo porodicu s jedne strane, a s druge strane da roditelji više vremena provedu sa svojim decom, da ne budu sebični u smislu vremena, da posvete vreme svoje deci, da razgovaraju s njima. Jer deci morate da ponovite nešto i 100 puta da bi to razumeli. A deca prosto moraju da uz pomoć roditelja pronađu neke načine i da se vratimo nekim starijim vrednostima, tradicionalnijim, da apelujemo da idemo u prirodu, da se družimo više, da ostavimo ove tehnologije, da ograničimo upotrebu te tehnologije na neke razumne mere i da shvatimo da nije ceo život u virtualnom svetu, prosto da je život realna stvar. Da imamo bar minimalan digitalni detoks. Tako je, ja se slažem u potpunosti. Hvala vam, gospodine Ivanović. Hvala što ste bili moji gosti.